Ćao drugari, nije mi bilo neko vreme, a ostala sam vam dužna da snimim video na temu modnog blogovanja. Sad, ova tema je jako široka, pa sam ja odlučila da je podelim na delove. Tako da će biti, hajde da kažemo, neka playlista sa ovom temom i nadam se da će i vama biti lakše da na ovaj način pronađete ono što vas konkretno zanima. Ovaj video biće posvećen tome kako sam ja pokrenula modni blog i koji je bio razlog. Dakle, u periodu dok sam još bila student na tehničkom fakultetu, ja sam zapratila 2-3 strana bloga. Znači, pričamo o kraju 2009. početkom 2010. godine i mene je iskreno zanimalo kako ta bloger platforma funkcioniše. Dakle, sa tehničke strane, kako se kreira blog, kako napisati post. Zapravo me je zanimala srž te platforme. Jedne noći, bukvalno posle izlaska, nisam mogla da spavam i odlučila sam da se poigram sa tim tehničkim stvarima i rešila sam naravno da napravim svoj blog. Dok sam kreirala profil, trebalo je napisati ime bloga. I ja nisam znala šta da napišem. Zapravo nije mi bilo bitno. Pomislila sam, rekao, hajde samo da ja upišem nešto i da pređem na sljedeći korak. I u tom momentu su mi nove cipele stajale pored stola. Nemojte me osuđivati, ne znam da li ste i vi takve. Da kad kupite nove cipele, volite da ih stavite negde na vidno mjesto da gledate neko vrijeme i da smišljate sa čim ćete ih kombinovati. Dakle, to ja radim i znači ugledala sam te svoje nove cipele i pomislila, ok, ajde, cipelica, štiklica, idemo dalje pa ćemo vidjeti već kako i šta. Ok, vidjela sam kako sve to funkcioniše, rekao, hajde da stavim jedan post. Svakako sam u tom periodu često dobijala pitanja od drugarica šta da obuku, kako nešto da kombinuju. Čak i drugari su me često zvali da idem sa njima u kupovinu. Pomislila sam, hajde, sad svakako idem u grad, mogu da fotografišem taj svoj outfit i tamo ću imati fotografije koje ću moći da iskoristim za dalje testiranje te blogger platforme. I eto, tako je nastao moj prvi post. Zapravo sam na ovaj način sebi olakšala jer svaki put kad bi me neka drugarica pitala šta da obuče ili kako nešto da iskombinuje, ja bih joj poslala link bloga i tu bi imala sve kombinacije i mogla bi da pronađe ideju za neki svoj outfit. Dakle, ja sam, kažem, podelila to samo sa svojim prijateljima i ubrzo su drugi ljudi počeli da dolaze na blog, da ostavljaju komentare i vidjela sam da nailazi na pozitivne reakcije čitalaca. I onda sam odlučila da napravim i Facebook stranicu kako bi eto tamo objavljivala svoje postove. Ono što želim da vam kažem jeste kada se bavite blogovanjem, bilo koja tema da je u pitanju, da se ništa ne dešava preko noći. Ja sam blog napravila tačno 3. januara 2010. i mogu da kažem da je prva saradnja sa stranim sajtom došla tek nakon 2-3 godine. Znači, potrebno je neko vrijeme da se blog razvije, da napravite neku fan bazu, hajde tako da kažemo, da jednostavno brendovi imaju razlog zašto da sarađuju sa vama. Mislim da se o pretvaranju bloga iz hobija u posao i samoj zaradi jako malo priča. Svakako da je to posebna tema i da ću tome posebno posvetiti pažnju. Naravno, napišite mi u komentarima šta biste vi konkretno želeli da čujete. Imenom kako se moj blog razvio, meni je svakako i dalje ostao cilj da kroz taj blog pokažem, hajde da kažemo, modu iz svog ugla i generalno kasnije se ovaj blog pretvorio u lifestyle priču i želela sam da podelim sa vama neko svoje iskustvo, sve ono što sam ja prošla i ono što je meni zanimljivo, pa da je to ostane zabeleženo kroz ovaj online dnevnik. Međutim, stvari su se drastično promijenile. Ono što je nekada bilo važno, više nije. Ostavit ću vam i ispod ovog videa post koji se zove Then and Now. I tu sam napravila neku paralelu kako je to nekada bilo i kako blogovanje izgleda danas. Pa da ne bih se ponavljala previše, ostavit ću vam link. Ako želite da pokrenete blog, pokrenite ga.
Znači, ništa vas ne sprečava. Ne treba vam neki početni kapital za to, zato što bloger platforma je besplatna. I naravno u sljedećem videu ću vam objasniti detaljno ako odlučite da pokrenete blog, odakle da krenete i šta da radite. Dakle, pokrenite ga, ali budite svoji. Nemojte kopirati druge, nemojte raditi ono što drugi rade. Ako mislite da na njima uspeva, da će i vama. Ne, ljudima uspeva zato što su svoji, zato što rade ono što vole, zato što su posvetili vreme i pažnju stvarima koje ih zaista interesuju. Dakle, rekla sam već, ništa se ne dešava preko noći, morat ćete da uložite puno snage, puno energije, čak i kad vam ne deluje da dobijete povratnu informaciju od ljudi koji vas prate, morat ćete još više da se trudite. Kažem, sada je mnogo teže pokrenuti blog jer je blogova jako puno i na našem i na stranom tržištu, ali nemojte da vas to obeshrabri. Znači, ako ste voljni, ako imate vremena, ovaj hobi, bio posao, sve jedno, zahteva dosta vremena. Poenta moje priče jeste da ne krećete u sve ovo ukoliko vam je zarada glavni cilj. Na taj način nećete moći da se posvetite i nećete biti redovni. Prosto nećete imati volju da svakodnevno radite. I ponavljam kao papagaj, ali period od 2-3 godine mora da prođe da biste eto došli do neke prve zarade, da vi svoj rad, trud i vreme koje ste uložili možete da naplatite. Ja i posle skoro 7 godina i dalje jako volim ovo da radim i uvek mi je interesantno, zabavno. Bilo je trenutaka kada sam želela da odustanem, ne mogu da kažem da nije. Ali jednostavno u tim trenucima smislite nešto novo i onda nastavite dalje, dobijate pozitivne reakcije od ljudi koje vas prate i to vas motiviše da radite i dalje. U suštini, kad god dođe do zasićenja, potrebno je da osmislite nešto novo i da krenete u nekom drugom pravcu i verujte da će biti volje za nastavkom. I to bi bilo sve za ovaj video, nadam se da će vam se dopasti. Eto, želela sam da vam približim malo svoju priču, iako ste možda već imali prilike da pročitate u nekim intervjuima kako sam ja u stvari počela i zašto. I nadam se da će vas inspirisati da i vi pokrenete svoj blog. Ostavite mi pitanja u komentarima ispod ovog videa, sve što vas zanima vezano za blogovanje, čak i bilo koju drugu temu, ukoliko želite neki video posebno da vam snimim, također mi napišite u komentaru ispod. Lajkujte ovaj video ukoliko vam je bio od koristi i vidimo se neki drugi put. Ćao drugari!